Pozdrav moje drage gmine, dobrodošli mi svi u još jednu Halloweenu, broj 21. Nisam nešto, se ne osjećam baš najbolje, juče mi bilo jako loše od tog svog stresa, valjda, nemam pojma, znači ono, jako sam malaksala, strašno mi je, baš mi je bilo loše juče, ali sam presrećna što ste toliko uživali u tom videu sa cacom, puno mi je srce, komentari su ono, melting my heart, bukvalno melting my heart, jako sam srećna, totalno sam blessed i toliko sam i zahvalna mami što je htjela da snima i radujem se što se vama toliko dopalo, znači puno mi srce, bukvalno. Tu sad da završim ceo ovaj serijal, bila bi presrećna. Toliko sam ono uživala čitajući, baš mi je bilo ono, totalno ste me taknuli, gmine. Tako da sam happy. Danas imam ispred sebe, kao što sam vam obećala i kao što ste tražili, znači imam cijelu UK3 advent kolekciju, pa ćemo da isprobamo sve šta i kako. Trenutno sam ovdje u sobi gore, dnevno je zato što je mama caca tu, kao što ste vidjeli. I znači ne mogu u studiju, jednostavno ne mogu. Tako da bit će super, ali na kraju ću onako da stavim blic na sebe, pa čisto da vidite šljašti sve, da bude onako top. I i to je to. Možemo da krenemo. Prvo ćemo da stavimo Catrice Hydrating Lip Mask. Evo ga, ovako izgleda. Da, ne znam ako neko možda nije gledao live, stavila sam Catrice-ov lak. Sve sam donela, samo taj Catrice-ov lak nisam. Znači, imamo ova dva. Crveni i ovaj. Ali tako je lijepa ta boja crvena. Skroz je ta neka između crvene i brown, baš je onako topla jesenja, a u live-u sam namazala onaj bordo što je imao kao neki punje, znači nekog glitera, i skroz ima neki onako blue, ne znam kako da kažem, preliv, kao neki shift, nešto na plavo, između ljubičaste i plave, jako, jako je lijep i baš mi se sviđa, baš je onako jesenji i zimski. Uglavnom, počinjemo sa ovom lip maskom, koja je preslatka i ima ovaj mali swirl i sad ćemo da imamo kakva je. Uf, jako je mekana onako kad stavim u nju noktić. Da vidimo kakva je, malo sam prešla. Tu ima neku boju, meni su ruke puno šljokica. Kad uradim to skroz je onako mekana, ok, ali nije ono savršeno stvarno da je onako baš jako mekana, mogla je biti mekša. Što se mene tiče, to je neki moj ukus. Mene donela sam, nije me mrzelo. Znači, to je ta neka bojica. Jako je lepa, baš je onako totalno je prefinjeni jesenji. Ok, idemo sada prvo na okice. Prvo ću da, vidjeli ste kako je paleta, pokazala sam vam. Koristit ću ovu moju standardnu Wet n Wild bazu. Idemo prvo na inner corner, koristit ću ovu ovdje limu žutu, neka natrepovana, jako je ono. Skroz sam u fazonu danas nekog blagog make-upa, jer se osjećam beskreno šlogirano. Ne mogu da vam objasnim kako mi je jučer bilo strašno, bilo mi neka nesvestica, znači ceo dan. A meni se to dešava samo isključivo kad sam iscrpljena. Ono, kad sam došla do svake granice, stresa i od svega. Znači, ono. Zatim želim ovu prelepu ovdje da koristim. Ova me, znači, bukvalno, od kad sam otvorila paletu, me privlači. Tako divna neka bojica za everyday momente. Idem u petak od moje Maje. I dogovorili smo se da ću da izljem noktiće. Valjda će to da se desi konačno. Znači, baš imam neku želju, želala sam se. Treba mi tako s vremena na vrijeme. Nisam htjela, znači naravno zbog ove gradnje i majstori, frke, premještanja, stvari, non stop nešto se dešava cijelo leto. Cijele godine, bukvalno. Čuju leto, brate, cijele godine. Vuglim, teglim i tako, i nekako mi nije bilo nikad za te nokte, bukvalno uvek kao nešto
odlažem i šta znam, ali i sad sam rekla sebi, nema. Znači sad ćeš da uradiš zato što mi treba. Mi treba mi psihološki, ono, psihički i mentalno ko ženi, ono, mog profila, da jednostavno se opet osjećam kao žena. Znam da je glupo, da, ne znači nokti ništa, bla. Ali, ko me razume, razume. Namo ženama takve stvari znači. Ženi kao što sam ja. Definitivno. Zatim hoću i ovu ovdje koja je malo svetlija, ne znam koliko se vidi, malo je svetlija. Ova ide više na kao neki rose movi, a ova više ide na bronze copper. Nju ću da stavim ovdje, onako na sredinu. Ova paleta je stvarno ono savršena za taj neki everyday moment. Ove dvije kad se pomiješaju su baš super. Zatim mi ne idemo u ovu ovdje kao neku movi crvenkastu bojicu. Koja je, nekako mi se čini ovdje na tabletu, jako mnogo crvenija nego što jeste. Ali okej. Hoću ovakav look da napravim sada zato što su karmini u tako tim nekim rozikasto brankastim bojicama. Pa čisto da ovaj se slaže look. Dve majstori dolaze u srijedu, ovi moleri, da završe taj ofis do kraja, tako da jako se radujem, jako se radujem tom momentu. Jer ono, vidim da ni moje telo više ne može, bukvalno, znači ono, došli smo do granica i Ivan i ja. Evo ga, tražim ovo za blend, zato što sam uzela ovaj veliki Made by Mitchell, onaj moj neseser, pa sam tu spakovala sve živo. Iz podruma da, što će mi trebati. Mogu reći da su prilično hard presovani ovi mat. Ove mat nijanse. Znači nema nekog velikog trušenja. Vidje ovo. Znači slabo. O Bože. Gledala sam ovaj Dubai. Love is Blind Dubai. Habibi. Jeste gledali na Netflixu? Majko mila. Ja ne mogu. Lik neće da se oženi za ovu jednu od tih takmičarki zato što se bavi plesom. What? Mislim, ok, razumijem, kultura je drugačija i to, brate. Pa nije jebote striptizeta, ono, buka njegov. Znači, ja to ne razumijem. Gari, ono, smiri se, razumijem. Ali super mi, znaš da mi još super zvuk, kakav bol u ono... Što on to ladno govori na TV-u sada u 2024, pa da li ti znaš kakvi vokeri će da krenu na tebe. Ali mislim što njih briga, oni žive u paralelnom univerzumu, jel? To je druga kultura, totalno. Ali znači... Turbo. Onda ova jedna kao pravi probleme, zato što kao muž je njeda da... Mislim, uslovljava je kao da ne može da izlazi kao bez njega. Što suštini, mislim, na neki način mi je okej, u smislu da drugo mi je kad ti ideš drugaricama, okej, razumeš, ali ne znam, nekako ja ne bih volila da izlazim bez Ivana, zato što ono, volim da imam mog čovjeka pored sebe, moju zaštitu, moju, mislim, ne znam, mada ovi okej. Žene su mo, pa svako je drugačiji, ali nekako uvijek ti se nakače neki debili, razumiješ, ja, pa nikako da se odlečiš od njih, razumiješ, ovako kad je muško s tobom, niko neće ni prići, razumiješ, možda igraš do sutra. Jer u suštini, u stvari, bitno je šta ženu zanima, jel, ako ideš drugaricama, ja sam već išla ono da se igram, da slušam muziku, da se istutnim, razumeš, nisam išla da se napijam i ne znam ja da se tamo flertujem, tako da u suštini jako je, zavisi šta ti je prioritet. Ali ono, uglavnom ne daju da ide i ono, neće sad, neće da se uda. O ti, nema šanse, razumeš. Ok, imamo ove dve olovke koje sam vam rekla da su turbo suve, tako da ja stvarno ne znam, mislim, znaš kad ne bi sebe stavljala na tu torturu da ostavljam na oči, majke mi moje.
Ovo je strašno. Čekaj da vidim da li može da crta uopšte, koliko pritisne kao majmun. Suvarak, znači bukvalno najveći fail. Ajde ovu plavu ću da uzmem pa da probam da stavim dole. Ju, sačuva baš, ne mogu, znači toliko boli, toliko grebe, ne, ovo je totalni fail mine, znači znaš što znači fail, failova, fail, ove dve olovke, znači strašno, ovo može baciti u smeće, bukvalno ne znam kako da iskoristim, možda da obeležam nešto na kalendaru ili tako. Ok, znaš što ću da uradim, uzit ću ovu što je za usne, pošto je izuzetno meka i buterasta, a boja je skroz ta neka, baš ono što nama se sad slaže, vidi, za ovaj, sa ovim lukom. Pa ću nju da stavim ovako samo nežno ovde, ispod. Mada dosta ide na crveno, ali ok, nema veze. Uzet ću sad ovu, malo deblju, ovu smađer, četkicu. I sa njom ću malo samo to da izblendam. Ova četkica je super meni kad koristim Jumbo Pencils. Ja znači koristim njih sa ovakvom četkicom. Tako da meni je najviše za to. Ok, uzet ću sad ovu što su kao za obrve koje je ultra, vidi ovu debljinu. Nema šanse, nema veze. Znači, uzet ću ove, fuj to, čist, čist, ajde Miško. Uzet ću ovo ovdje brown i malo ću samo pomiješati sa ovom i onda ćemo da ovdje da setujem ovu sada olovčicu. Da vidimo kako će da ispadne. Tako. A waterline ću definitivno da stavim. Lepo je izblenda ovu olovku. Jako je butarasta, predivna je. Ova je fantastična olovka, znači pre dobra. Uglavnom gledam i ne verujem očima, znači što se dešava. Ma da, ok, mislim taj, to je totalno stageovano sve, znam ja to. Ali ipak, ne da su controlling muškarci, znači ono ne možda veruješ. A neke od žena su stvarno ono, tako naivne. I sad ćemo da koristimo ovu. Ovo je 612 gold pencil. Nix Jumbo pencil. Ok, mene, to je to što se tiče očiju. Sad ćemo da krenemo na ovaj lice. Stavit ću ovaj primer Essence-ov. Zato što hoću da iskoristim danas, mislim u ovoj kolekciji nema pudra, koristit ću ovaj Real Flawless Laura Mercier. Pa čisto malo još dodatne hidratacije, znate da sam ja luda što se toga tiže. A jutro sam stavila Viledu, ovaj, Viledu, kako već, Vileda ona krpa, stalno brkam to. Ovej, Vileda Light sam stavila, bukvalno kao ono, dnevni moisturizer, koja je ujedno i primer, tako da sam hidrirana dosta, ali nikad nije dosta kad imaš suvu kožu i kada je zima. By the way, kod nas je trenutno 4 stepena. Ostatak preko ruku samo, sklonimo kosu sa puta. Napravila sam savršeni concoction, znate da sam kupila ovo i da je za nijansu svetlije. Znači stavim ovih 8. Ok, mine, znači bila mi je puna kanta, totalno sam zaboravila. Sad sam isprazila i ne znam dok li je snimao, bože pomozi. Nadam se da je ovo snimano. Ok, uglavnom, ovaj puder ima jako malu pumpicu, u smislu da malo izađe kad ovaj, do kraja klimer. Tako da 8 tih i onda stavim samo malo ovog više pudera koji je u nijansi 6, koja je ultra tamna. Ili onaj Essence koji sam rekla da obožavam. I onda to pomješam i tako koristim ovaj.
kako je lipa žuta boja tamo za mene. Tamo što meni treba. Koristim ovaj Aurin sunđerčić. Ali sviđa mi se, znaš što mi se sviđa u njihovoj kulturi, kako su tako veseli svi u smislu. Svi odmah pevaju, odmah ono s jezikom. Znači, non stop neka radost, neki joy, neko slavlje, neki tapšanja. Jako su laki da lako tako počnu se vesele. Totalno mi je to ono simpa. Ali jako puno se ovaj, vidi, kako da kažem, jedna devojka kao nikad nije imala dečka. I sad taj što je ona njega izabrala, znači manipuliše je. Ju majko. A kad je otišao kod Ćaleta kao da priča sa svojim Ćaletom o tome da će se sad kao ženiti, šta znam, nešto se žali na nju, kao ona priča s drugim momcima, kao ne, on ne voli kao da ona priča s drugim muškarcima i da se smeje. Brate moj, znači, a svi su ono u fazonu kao oni su provajderi, oni su ovo, oni su... E to je ona druga krajnost što smo pričali u onom videu 50-50. Kada žena kovca, razumeš, pa brate, možeš ti biti provajder do sutra, ali nisam tvoj rob, razumeš. Znači, to ti je nepravda da budeš moj tlačitelj ili da budeš moj, ono, ne znam, robovlasnik, bukvalno. Uglavnom, ovi, ali te žene su skroz, kako da kažem, nemaju svest da to traže za sebe, nego tako, eto. Eto. Znači, slušaš te učesnike muške, razumeš, i ne možeš da veruješ, bukvalno ono kao svaka druga rečenica, ko da je neki vladar svijeta, ko da je neki, a onda je bio jedan, ne znam kako se zove, a lepi su i muškarci i žene, baš onako, kako da kažem, imaju taj neki svoj šan. Muškarci, ne, jedan od njih, zapravo kako se zvao, kakav stav, kako on sedi za onim, onim tamo iza zida kad pričaju, to je ovako, on je, znači ono, Bog je sišao s neba, taj stav, razumeš? Oh my god, znači ono neki, kad jaganci utihnu vibe, ono, bukvalno. Mada to je sve tako neka slabić varijanta, zato što to je sve tako kao samo da izgleda tako, razumeš? A kada dođe stvarno do stvarno konflikta, mnogi od njih nisu stvarno ludi, razumeš, da izađu na crtu, nego su ono kao počnu da nešto kijaju, ono, i da laju, razumeš. Ne znam šta su se nešto bili popičkali, ne mogu sad da se setim. Šta je, ko rekao? Ne, pojma, jao muškarci, ko žene se pobili. Ali ne bukvalno, razumeš, nego ovaj kao, pa sve oko rukama, razumeš, bukvalno ko dve žene da se mlate. Nema ono pravih udaraca i ne znam šta, nego kažem sve tako, pa slaje vetar nosi, razumeš. Ok, sad ćemo, ljudi moji, da probamo ovaj Catrice Under Brightener, da vidimo kakav je. Ovo je ovako pinkić. Ja nisam nešto za ovaj, za tu varijantu, e, mogla bi ovu da iskoristim. Nisam za tu varijantu da moram prstima. Ne samo kakav je. Dobro, dosta je kremast. Nije onako tvrdo. Sad ćemo nema. Baš je pink. To mi se sviđa. Treba mi još. Ali ovo vam je varijanta stvarno kao baš korektor. Znači ima i tu gustinu. Daleko od toga da je ovaj, kao recimo concealer tečan ili šta znam. Ne. Ovo ti je, dečko moj, korektor Turbo Giga Mega. A muškarci uobraženi, iskompleksirani. Majko mila, ja, pa to znači ne možda veru. Gde su ih našli? Mislim, kontam, ono da ne... To nije prosek, definitivno. Ovo je ova moja standardna četkica što koristim za concealer. To je to izblendano. Iskreno da kažem,
Nisam nešto oduševljena. Nisam nešto da sam pala u nesvest. Jeste, vidim taj brightening moment, ali ovdje... Ja bi ovdje stavila još concealer preko ovoga. Ne bi samo ovo ostavila. Nekako mi je malo peči ili... Ne znam. Nije mi full. Malo mi ide na pepeljasto, e tako bih rekla. Ali nema veze. Sad ćemo mi to da setujemo. Koristit ću Wet n Wild Photo Focus. Translucent varijanta. I setovat ćemo sa ovom Catrice četkicom koju dobiješ u tom ovim adventu. Koja je jako, jako flavasta, divna i mekana. I da lijepo ovo uredno zacementiramo. Da. Ovo je samo korektor. Ovo definitivno nema. Još uvijek vidimo ovdje zelenu venu koja ide. I vidi se boja. Znači, apsolutno nema. Pokrivenost je nula. Ovo se koristi sa ovaj... Ovo se koristi definitivno sa konsilerom od gore. Ne možeš samo njega. To mogu da vam potpišem. Ok, stavila sam malo ovaj Hourglass bronzer. Idemo sad na ovo njihovo rumenilce. Da vidimo mi kako je. Ako uspijem da otvorim. Koristit ću ovu moju Made by Michelle čerku koju obožavam za takve stvari. Znači, da vidimo. Može još malo. Dosta je onako balzamasto, da. I ne možeš da pretraš sa pigmentacijom. To je sa jačinom. Cool, onako topla bojica. Između te neke brown i pink i crvene, ne znam, baš je neka... Ovdje deluje mnogo više pink nego što jeste. Ali super je onako balzamasta i sviđa mi se ove formula mi se sviđa. Lijepo se blenda. Ok, mine, ajde sada samo da ove setujemo sve malo sa ovim mojim fotofokusom. Tik, tik, tik. Ok, i sad ćemo da stavimo ovaj Catrice highlighter koji se dobije u adventu, koji je onako kao neka ta šampanjac bujica. Prilično onako tanka formula, baš me interesuje kakav je. Ok. Koristit ću ovu malu četkicu. Da vidimo. Bome. Fino. Vrlo je intenzivan. Ok, mine, idemo sad, malo dotakam ovaj balzam, idemo sada na ove karmine i da vidimo kako to ide. Prvo ću da stavim ovu svetliju olovkicu i svetli ovaj karmin, da vam pokažem kako izgleda. Ok, ovo je onako skroz... Svetla, rosy, everyday, bukvalno svako može ovu da koristi. Ova nije toliko kremasta kao ova druga olovka, tamnija, apsolutno se osjeti, ali ok. I idemo sada na ovaj svetli ruž. Je to ovaj? Ili ovaj, ne vidim. Da, ovaj je definitivno. Znači, ovaj je u nijansi, nema nijansu. Znači, samo bukvalno ovaj svetli. Jer ovdje možda piše. C01. Da, ovo je 01. Ok. Ajde njega da prvo probamo. Ima divne ove kao neke šarice. To tako lijepo izgleda. To, odlično. Ovo je onako kao satinski moment. Ali više je... Na mat. I jako je lijepa boja.
Boja je divna. Nije dovoljno svjetlo da bude shadow. Da sam malo preterala, tako da sam sad ubrisala gornji deo. Zato što neke olovke su na granici, znači nisu toliko svjetla, možeš da ih koristiš kao onaj shadow i da bude overline preko linije. Kao što recimo ova mora biti na liniji jer je ipak malo tamnije i vidi se, meni se vidi, razumeš? Kad nemam gornju usnu. Vidi mi se kad pređem previše. Evo ga. Jako je lepa nijansica karmina prava. Ovo je toliko božanstvena boja da ja vam ne mogu da objasnim. Znači, ovo je bukvalno za everyday, ali nekako između rosy i između nekog pepeljastog nude varijante. Znači, predobre. Predobre. Jako mi se sviđa, jako, jako. I ovo je nešto svakom stoji, bukvalno. I možeš bez olovke da mačeš, ne znam ni čemu. Ovo služi light kao, imam olovku. Evo mi donela sam ovaj moje svetlo, čisto da vidite kako izgleda make-up. Pretrla sam malo s ovim highlighterom, nisam stvarno znala da je tako baš jak. Znači, evo ga ovdje. Ovo čudo ne da je jako, samo tako. Pogledaj ovo. Too much. Pogledaj. Bling, bling, znači totalni bling. Ali, zato je ovaj lipstik savršen. Vidi ga. Predivni, kremasti, savršen za everyday. Perfection. Ok, ajde sad da ubrišem njega i da probam ovaj tamniji, da vidimo njega. U ovo će mi sad biti zadovoljstvo, to što je olovka toliko nevna i kremasta. Ju, ne mogu da vam, bukvalno ovo glajduje. Stavljam pritisak nula na nju. Ova olovka je divna. I ova tamnija olovka, ovdje sad je jako pink, ali nije tako. Ova je savršena i za ovaj liquid lipstick kao ispod. Ali ćemo prvo da probamo ovu drugu varijantu ruža. Ovo je ova tamnija. Ne znam ni kako bi ga nazvala. Ista je, identična je kao ovo rumenilo. Čekaj. Identična je kao ovo rumenilo, mi ne pogledajte. Identična, znači fantastična je da se uklopi kao, kako da kažem, da ti se slaže i rumenilo i usne. Recimo sad kad bi ovu olovku još malo zadebljala i stavila samo lip gloss, bilo bi savršeno jer ima ovo rumenilo da ga ono... Ove sjenke su isto komplementarne sa tim, sa tom bojom, to mi se sviđa što se sve nekako uklapa i sve se slaže. Ajde da vidimo. Ovo je definitivno tamnije, ali realno nije ovako pink kao što se ja sad vidim ovdje, ne znam zašto tripuje. Dosta je tamna, dosta je više na brown. Formula je identična kao i ovaj prvi lipstik. Sad ću vam staviti svetlo da vidite. Znači ovo je neka onako kao tamnija, pinkasto na brownkasto, mada kažem drugačije pomješana. Ima i te neke strawberry red, jako čudna boja. Jako čudna. Definitivno nije nešto što se meni dopada trenutno, što je neki moj vibe. Mada sa sebe kad pogledam ovako ovdje, mnogo je tamnija uživo nego što vam prikazuje ovaj tablet. Ne znam zašto tako tripujem. Mnogo je lepše uživo, onako je na brown, više ide na to nešto tamnije, rich, bogata, jesenja boja. Ovo za delo ovdje ti klama, znači ne razumijem. Znači stainuje turbo giga mega. Ok, i idemo sad sa ovim liquid lipstikom od gore. Nisam ovo poklopila. Da vidimo kakva je ova lepotica. Da.
Ovo je bukvalno samo za nijansu malo više ide na brown i crveno nego ovaj malo pre lipstika. Jako je lepa. Ju, pa redivno. Uživo izgleda savršeno, izgleda na brown, oči se fantastično slažu, obrazi se fantastično slažu s ovim. Fantazija. Jako mi se sviđa. Ok, mine, to je to. Probali smo bukvalno sve. Moj overall utisak je sledeći. Prvo ćemo da govorimo, znači, što se tiče ovog, rekla sam, moglo je biti kremastije, ali apsolutno nije kao ona koralna maskica koja je suva od esensa, mnogo je više hidratantna, mnogo je više onako da stvarno uživaš u njoj, ok. Ova dva eyelinera su bukvalno za smeće, toliko su suvi, katastrofa, katastrofa. Zatim ovdje imamo sad, imamo neka eye patches i to ću vam reći u utiscima ili u emptiesima. Ovo isto ćemo još da trošimo i to ću vam reći svoje utiske. Htjela sam danas ovaj lak da stavim koji je fantastičan. Apsolutno je predivan. Ako voliš trule višnje, ako voliš ljubičaste veštičije boje za Halloween, mislim da je ovo beskreno simpa i ima taj plavi neki šin unutra i taj neki, ne mogu da kažem duohrom, ali ima taj shift onako da se pomera, stvarno je super viška i kvalitetne su četkice, su one savršene kakve ja volim, debela koju uradiš, znači u jednom ono stroku ti prekrije cijelu ove nokatnu ploču, ja to obožavam. Zatim što se tiče lipstika, mogu da vam kažem da su stvarno fantastični, ovaj svetliji je nešto što se meni lično više sviđa, ovaj više ide na taj neki pepeljasto, braunkasto, crvenkasti momenat, ali je stvarno fantastičan. Što se tiče formule, idu skroz na taj neki satenski, pogotovo na početku, ali posle se dosta matiraju. Osjećam da su onako da se setuju i da idu više na mat, ali imaju taj saten finish, ovi. Znači, super su. Olovkice su stvarno odlične, ovo je fantastično kremasta, ovo je malo suvlja, ali ok. Liquid lipstick je divan, buterast, lepo se razmazuje, osjećam sad kako prižam da se polako setuje na mojim usnama, super, nemam ništa da kažem loše. Što se tiče ovog Catrice Under Eye Brightenera, ovo je nešto što definitivno moraš da koristiš sa concealerom jer je pokrivenost nula. 0-0-0 i onako je patch i nije to to, nije to concealer kad ti concealer izblendaš pa ga setuješ pa ono izgleda flawless. Tako da ovo recimo nije nešto što bih ja lično, što ja koristim, što meni treba, ne znam kako, bukvalno dodatni step, ali ok, mislim, nebitno, nekad ti je prosto zadovoljstvo da tako uradiš, neko ima potrebe. Ovaj ide na pink, ide na taj neki ovaj pinkasti cherry moment, što je meni super za te zelene vene ispod očiju, da ovaj ga malo ubije. Tako da, ok, koristit ću. Što se tiče rumenila, predobro. Znači, rumenilo mi se jako, jako dopada. Totalno nije onako, sad kad pipnem, nije onako ona balzamasto. Šta je ovo? Jer mi je to maskara iskočila ili šta? Jest. Ovi, totalno je onako rumenilo, nije balzamasto, pa da ga... Pa da ga, ovi, da onako ne može da se setuje, da ga ko blato neko, ne znam šta, ne. Vrlo je tanko, lijepo se blenda i ovaj, ne možeš da pretraš sa pigmentacijom, to mi se sviđa. I sad kad ga pipnu, skoro se setovalo, skoro je onako koža moja lagana, nemam osjeća da imam sad tu 40.000 tona rumenila na sebi. Što ne mogu da kažem za highlighter s kojim sam bukvalno preterala, znači katastrofa, ali ok. Highlighter je premoćan, preintenzivan, znači jako malo ti treba. Formula je veoma, veoma tanka. Znači ja sam apsolutno previše stavila. Tako da je sve super, mogu da kažem, divna ta neka bojica koja je između šampanjca i neke tako vanile. Preslatko. Za svakog, da svakome stoji, nekom ko je svetli i nekom ko je tamniji. I još šta nisam rekla, nisam rekla za paletu. Ovako, mislim da se ne lažemo, ovo je drogerijska... drogerijski kvalitet senki, znači ovo je definitivno nešto što ne možeš da očekuješ na tržu Denonu u ovoj paleti. Znači ovo su oni basic, basic shimmery iz praistorije, ovi, kako se zove, mate su super, onako su malo tvrđe presovane, što ono u suštini meni ne smeta, lijepo se sve izblendalo, znači na očima i nemam ništa da kažem za neki major nešto da issue ima. Ove, ali, ono što mogu da vam kažem jeste da je njihova paleta
pretposlednje ili koja je to bila, ne usetim. Ono što sam kupila onako kao duguljasta mala je imala daleko kvalitetnije šimere, daleko kvalitetnije šimere. Znači, daleko kvalitetnije šimere nego ovo. Ne može da se poredi. Ne može da se poredi. Stavit ću vam ovde sliku koja je paleta, zaboravila sam kako se zove, ona onako holo što se presijava, predivni šimer, ovo kao dva paralelna univerzuma naspram ovog. Ali to mu ne oduzima da je ovo jedna radna paletica za everyday, da stvarno ono, ne možeš da pogrešiš, prstima možeš da to sve izblendaš, znači bukvalno u 3 sekunde. Ako je to nešto što tražite, onda je ovo odlična stvar za vas. Tako da to je to, minice moja, mislim da sam sad sve vam izdeklamovala. Evo još jednom da vidite kako izgleda lukić. Kažem da prosto ne znam zašto, ali tablet prikazuje ovako neon psihodelije od crvene. Nije tako, znači nemojte očekivati to. Mnogo je više kao ova paleta, ovako ove neke boje, znači jesenje i smirujuće. I to je to. Ljubim vas puno, mi obožavam. Kažem, jako mi je loše, znači od juče, znači od tog stresa, baš mi juče sam ono, mama me vraćala u život. Tako da nisam baš nešto, ne znam kako pepi i ne znam šta, ali svakako idemo dalje, nastavlja se serijal. Tako da to je tog mine moje, nadam se da ste mi uživali, nadam se da ste mi pre svega dobro, ljubim vas. Znači, ukoliko niste pogledali, obavezno pogledajte moj video sa mojom mamicom koje sam uradila i koje smo posvetili svim samohranim majkama. Ili, ako niste, pre toga sam postovala, šta sam postovala pre toga? Oh my god, zaboravila sam, mislim da je bio DM haul ili tako nešto. Uglavnom, stavit ću ovdje link. Ljubim vas puno, obožavam. I vidimo se u sljedećoj Halloweeni, a to je sutra.